Joj. Isprobao luk. Ali bio bi još bolji da je da nisam ga ovo nisam sve oduzeo. Da ima. Recimo, što bi plan. Onako, pikantan, ne. Samo da je na duže, onda bi se i on na letu ispržio. Ovako je na živu. Ali slušaj mi sve što imam da ti kažem. Doći sam. Samo ti kažem. Prvi put u životu se kunem u svoje čerke. Ne budeš li razgovarala sa mnom danas. I ne budem li, ne budemo rešili što imamo normalno. Nikad više u životu neće biti s nama. Kunem ti se ove svoje čerke. To ti sad evo kažem. Pričam. To ti sad kažem i to ću javno reći ovdje sutra. Evo pričam. Ti kažem kunem ti se ove svoje čerke. Prvi put i posljednji u životu. Koliko puta si se tako za... Koga? Pretio da ćeš da doradiš. Ja ti kažem, kunim ti su sad, javno, evo. Kunim su svoje obe čerke. Zabolit će me kurac. Što se kuneš? Zabolit će me kurac. Što se kuneš, što ću? Ne budeš li tela da razgovaraš sa mnom večeras, da rješimo što kad imamo? Večeras? Evo sad. Ajde. Okej, okay, ajde sad da razgovaram. Ajde, idemo napad, da se nam na zid da razgovaram. Molim.